Zavisi da li ono ima na ulju, ima na vodi, ali u principu jede se sve ono što bi trebalo da se jede u postu i ništa to ne šteti organizmu, samo koliko je čovek spreman da napravi taj jedan iskorak i da se hrani na takav način, a da možda do sad nije, možda mu to bude kao neka nagla promena, mislim, sve zavisi individualno, ja po sebi znam, po drugima ne znam. Taj način, zdrav način, ne samo ishrane do života, sada možemo da proživimo, kad mi je doktor Pfaf malo pre viđeno u prilogu ili bio goste, pa je on tvrdio kako, tu smo se malo mi sporili oko toga da li je to skuplji način života, prosto da li je skupo hraniti se zdravo, da se živjeti zdravo, i on je pokušavao da objasni da to nije. Vidimo s toga, moram da priznam da meni stiglo puno mailova, da su se gledalci pobunili i kažu, to nije tačno, nema se para da se živi zdravo. Nema se para da se živi zdravo. Pa dajte, mogu ja sad da kažem koje su recimo 8 savjeta za zdrav život. Ajde, ne čujem. Jel može? Kratko pa da vidite da li je to skupo ili nije. Znači prvi savjet je da ishrana bude raznovrsna i ono što smo rekli 5 obroka dnevno. Drugi savjet je da se izbegava slana hrana, što je Jelena spomenula. Znači, ne da jedemo bez soli. Bez soli jedu ljudi koji imaju problema. Jelena mama ima problema s pritiskom i ona jede bez soli. Inače, so normalnom zdravom čoveku je jako potreban zbog funkcionisanja, zbog fiziologije kompletne, ali ne velika količina soli. Pola kafane kašice do kafane kašice soli, po mogućstvu morska, može i obična. Treća stvar, izbegao mnogo masnu hranu, masna mesa, iznutrice, suhomesnate proizvode. Jedemo čuretinu, piletinu bez kožice, junetinu, teletinu, konjetinu, postnu divljač, ribu, svu morsku ribu, naročito masnu morsku ribu. Rečna riba ne može masna. Som i šaran kod da svim dojete. Ne, izvinite, rekao sam ne može, nije da ne može, može ali povremeno. Znači, zdrav život podrazumeva da možeš ali povremeno. Zatim, mlečni proizvodi koji su sa manje količine masti, postni sirevi, manje masni jogurti. Tu spadaju jaja, 2 do 4 žumanceta nedeljno, balanca možete koliko hoćete. Znači, ali, mislim 2, ajde bolje 2, zato što za kategorije starije ljudi treba da izbjegavaju jedno jajko ima dosta holesterola, u žumancetu 300 mg, što je dozvoljeni dnevni unos holesterola. Zatim, četvrta stvar, izbjegavamo proste šećere, čokolade, bombone, slatkiše, sladoled, sve neko izbjegavamo, ne da ne jedemo, što znači, mi smo sad na nekom rođenju slavlju, ja volim da jedem osmišnik, pa poješću je. Tako je. Razumijete, poješću je, ali neću sutra, preko sutra, onak sutra, pa ću onda za neki dan ponovo da pojedem. To je suština zdravog života. Znači, nema uopšte ograničenja. Samo treba čovjek da zna šta je pravilno, šta nije. Ali još jednom ovo ponavljam, da je ovo iskreno samo za zdrave radne ljude, ne za bolesne ljude koji moraju da vode određene dijete koji su propisane od strane kolega. Peta stvar, izbjegamo belo brašno i proizvod od belog brašna. Znači, jedemo crno, ječmeno, ražano. Šesta stvar, unosimo dovoljno količinu voća i povrća u pravo vreme. Sedma stvar, o tečnosti smo rekli 2-2,5 litra tečnosti dnevno, da ne ponavljam. I osma stvar, jako bitna, koja mi raskida video sa svim ovim stavkama, je savjet za jednu umerenu, redovnu i individualno programiranu fizičku aktivnost. Idite kod osobe koja je kompetentna za to. Ali ako nemate vremena, nemate novca, evo šta je tu skupo. Znači, slažem se, nije totalno jeftino, ali se ja slažem sa kolegom Fafom, da pravilan način ishrane, zdrav način života ne mora da bude skup. Što znači ishrana? Pazite, izvini, slažem da prekidam, samo da završit ću. Znači, idemo, šta u fizičkoj aktivnosti? Da ja nemam novca da idem negde da se bavim fitnessom. Šta da radim sam? Pa mi da šetam. Ja to stalno pričam. Mi ne znamo šta da radimo. Ne znamo šta da radimo. Pazite, ne znamo šta da radimo. Odredili smo šetnju. Ne znamo još 3 stvari, a to je kojim intenzitetom šetamo. Šetamo u zoni od 60 do 70% maksičnog rada, to je fat burning zona. Znači zona kad nešto radimo osjećamo malo oštrije disanje i malo ubrzaniji srčani rad. Ako prilikom šetnje osjetimo da ne može da dišemo, da će srce da nam iskoči... Kako mi to sami odredimo kad neko skučeka pored sebe? Kako sam da odrediš, šta ti ideš, slađena, ideš i sada, ako ti osjećaš da ti je teško, da je veliki napor, smanjiš. Ako s druge strane šetaš i osjećaš da nemaš nikakav napor, to je preslabo. Znači, tačno odrediš tu zonu. Ja bi napisala tim tempom. Ne može, znači to je ta zona šetnja. I koliko? 45 minuta dnevno, prvo pola sata, a kasnije 45 minuta dnevno, svaki dan. Ako nemaš vremena, kako dolaziš do posla? Autom, je li tako? Pa jes. Pa parkiraj ga, znaš da ga parkiraš?
Čak i ne znam s koje strane dolaziš, ako dolazi s Banovog brda, s druge strane, vodiš oplatili ga prema... Da li možeš tikle koji ti su? Ne, ali, pa to jeste, pa slušaj, molim te, pa poneseš patike. Pa patike do posla 15-20 minuta pešaka, staviš ovo sve to... 20 minuta na poslu. Šta da uradiš? Kreneš ranije, pa na poslu radiš i u pokretu se ne koristiš lift, ništa, onda opet 15-20 minuta ideš do tog auta i tu je tih 45 minuta dnevno, to je zdravlje. To je zdravlje, stvarno. A ima pa sad, ima svuda sad, gde, mislim, svaki blok, svaki deo Beograda imaju negde neke, ja se nadam da nisu to ljudi koji nisu stručni, ali većina njih jesu difovat, pa to su stvarno male cene, ako nema da plate mnogo, onda ima bilo gde da uđu to nešto. Ali neosporno, za oboje zapravo pitanje, da su siromašne zemlje, siromašne nacije sklone bojaznosti. Jesu. I zašto onda? Sklone su bojaznosti, sklone su bojaznosti iz jedne proste stvari, zato što nemaju, apsolutno si upravo, nemaju dovoljno novca za kvalitetne stvari. Sad pričamo i o nekom lososu, pričamo o nekom listu, ali ima skuša koja je, i smatrala se ribom za siromašne, koja je fenomenalna riba. Pa uzmite skušu. Pa dakle skuša, koja je 3 puta jeftinija nego losos. Znači postoji zamena. Pa onda zbog siromaštva ljudi unose velike količine zasićene hrane, zasićenih masti, prostih šećera, to je ta hrana, to su pekare, to je... Pa ne, za to imaju novce, za cigarete imaju novce, za alkohol imaju novce, za sve, a za kondiciju nemaju. Da, ne samo to, nego kad najjeftinije pekara, pa naravno će doći do pekare čovjek koji nema novca da uzme burik i da se najedi i on ga drži sitim. Ja sam, pa čekajte, to je istina. Ja ne mogu dalje od toga, ali ne verujem da čovjek ne može umjesto tog bureka da uzme pol litra manje masnog jogurta sa jednom integralnom kifom. Pa neka mu to bude doručak. Iako je slabiji od ovoga. Ok, ali to mu je dovoljan doručak. Za nekog. Pazite, sve zavisi opet od pola, starosti i tako dalje. A tako da što uzimo, već smo dobri uši, ovu ekonomsku krizu, to znači da možemo da očekujemo i porast bojaznosti. Naravno, to je po svetskoj zdravstvenoj organizaciji. Izvinjam se, možda je to samo izgovor. Ne. Možda je to samo izgovor. Ja sam uvijek optimista. Ja moram sad, izvini što ću da kažem nešto protiv. Izvini što ću da kažem protiv, ali sad je najnovije naučne istraživanje u Americi. Kažu da jedna od kolateralnih šteta krize je gojaznost koja će se povećati. Naravno, ta gojaznost će se povećati i kod nas. Zbog čega? Ljudi nemaju novca, a ljudi jedu iz različitih razloga. Jedan od razloga što je nesrećan, depresivan, neraspoložen. I onda on je izgubio posao ili je žena izgubila posao, ne može da plati ratu za kola, za stan i tako. I on onda šta? Traži spas u hrani. Postoji različiti razlozi zbog čega je čovjek debel. Jedan od razloga je taj. I onda će jesti tu hranu koja je jeftinija, koja je slatka, koja mu u trenutku podigne te endorfine. Endorfine, to su naši endogeni opoidi i daje ti neki osjećaj zadovoljstva. Sada, ja bih molio, znači, znam da će mnogi od naših ljudi se naći u sličnoj situaciji, pretpostavljam. Pa verujte mi, kada je tako teško, a vi nemoj da uhvatite se za nešto iz pekare, da pojedete nešto masno, nego uzmite pa prošetajte. Izađite napolje, idite malo oštrije, šetite kako sam rekao, ili ako imate novca, malo novca idete kod osobe, eto, recimo Jelena koja je kompetentna, koja će vam pokazati kako, šta, koliko. No, ja ne radim samo, nemam ja klubove, samo sa prijateljima radim, nemam klubove, tako da... Prijateljima ga vidite. Da, ali nemam ja klubove otvoreno tipa da se vežbe, to stvarno. I onda preporučujem da idu kod ljudi koji su, ne kod mene, nego kod ljudi koji su kompetentni za to da idu. Ako ne, izađite napolje, proštajte i tada se luče isto ti endogeni opoidi, odnosno endorfini, koji će opet imate zadovoljstvo. Pa kada ti raskite, ja se dešava nekada posebno za u američkim filmima obično to sladoled, u našem uslovi to je cela torta, ali to ne valja. To je trenutno. Međutim, naravno, nije to samo do toga, ima veze i sa tim periodima, sa ciklusima, obično pred ciklus, žene najviše vode slatko i tako dalje, ali to su sad neka druga tema, mislim to sad. Mi ćemo se vratiti na neke slične teme, ali smo mi sada malo ovako iz novina, jel?